Pratite vesti. U okviru tradicionalne srednjovekovne manifestacije Nemanjini dani 2024. posetioci su bili u prilici da se upoznaju sa vitezovima, da razgledaju njihovu opremu, da se oprobaju nekoj od viteških disciplina i na kraju da pogledaju viteške borbe za koje su zaslužna sljedeća viteška udruženja: Čuvari belih crkvi iz Kuršumlije, Beli orlovi iz Beograda, Čuvari Mojsinske Svete Gore iz Talaća, Red zmaja iz Gračanice i Zmajeva griva iz Niša. Sada bih zamolila naše vitezove da se pripreme za defile. Nakon toga usledit će viteški turnir, najveći izazov za učesnike i posetioce, gde će vitezovi odmeriti snage pod okriljem Svetog Nikole i Stefana Nemanje. Hvala našim vitezovima i njihovim princezama. Iako nam vreme ne ide na ruku, ovo zaista izgleda kao u bajkama, kada su vitezovi mačevima osvajali srca mladih dama, branili čast, svetinje i otadžbinu. Neka tako bude i ovog puta u porti manastira Svetog Nikole. Dragi sugrađani, u ime Vitičkog udruženja Čuvari belih crkve pripala mi je čast da vas pozdravim, da vas zamolim da se lepo provedete, da ispratite naše borbe. Iskoristio bih priliku da pozdravim ostala Vitička udruženja sa kojima sarađujemo, koji su došli da uveličaju ovaj. To su Beli orlovi iz Beograda, Red zmaja iz Gračanice i Zmajeva griva iz Niša. Zamolit ću sada Savu Veselinovića iz Belih Orlova da malo objasni o čime se bave naše udruženje. Viteški pozdrav svima. Veliko mi je zadovoljstvo i čast da vas sve pozdravim danas ispred udruženja za očuvanje starih veština i zanata Beli orlovi. Naše udruženje, kao i sva druga udruženja širom naše prelepe Srbije, činimo dosta da oživimo srednji vek i slavnu istoriju naše zemlje. Pokušavamo da približimo kako je izgledao viteški život, kako je izgledala oprema viteza, kako su se borili, ali i kako je tekao svakodnevni život. Ali više od svega toga, želimo da pokažemo načela i put koji su sledili svi vitezovi u srednjem veku. Pozivam vas da uživate u viteškim igrama, ali i da vidite opremu koju smo prezentovali ovde za vas, i naravno da slobodno priđete i da nas pitate šta god da vas zanima o srednjem veku u našoj državi. Nadam se da će vam ovaj festival proteći i ostati u lepom sećanju. I eto, na kraju da poželim uspešne viteške igre i da se zahvalim našim domaćinima na pozivu i želim im još mnogo, mnogo uspešnih festivala. Hvala vam. Thank you.
Thank you.
Sledi obaveštenje opštine Kuršumlija. Opštinska uprava opštine Kuršumlija raspisuje javni poziv svim fizičkim i pravnim licima kojim obaveštava vlasnike sistema za navodnjavanje, odvodnjavanje, ribnjaka, poljoprivrednog objekta, staklenika, plastenika i višegodišnjih zasada, voćnjaka i vinograda koji su u rodu, na poljoprivrednom zemljištu u državnoj svojini koji su upisani u registar poljoprivrednih gazdinstava i nalaze se u aktivnom statusu najmanje 3 godine, kao i vlasnike domaćih životinja koji su i vlasnici, odnosno zakupci objekata za gajanje tih životinja na teritoriji jedinice lokalne samouprave na kojoj se pravo prečeg zakupa ostvaruje, koji su upisani u registar poljoprivrednih gazdinstava i nalaze se u aktivnom statusu najmanje 1 godinu, da dostave potrebnu dokumentaciju radi dokazivanja prava prečeg zakupa na poljoprivrednom zemljištu u državnoj svojini na teritoriji opštine Kuršumlija za 2025. godinu do dana 31. oktobra ove godine. Kontakt osoba za sve informacije u vezi sa ovim javnim pozivom je Jelena Radović, telefon 027-381-402, e-mail jelena.radovic74@gmail.com ili lično u prostorijama Odeljenja za privredu i LER Opštinske uprave Kuršumlija, opština Kuršumlija, ulica Proletarskih brigada bez broja, 3. sprat, kancelarija broj 22. Više detalja možete pogledati na zvaničnom sajtu opštine Kuršumlija. Povodom obeležavanja 40 godina od osnivanja Zvezdara teatra govorili su direktor Zvezdara teatra Dušan Kovačević da je ovih 40 godina prošlo jako brzo, glumac Voja Brajović o prvoj predstavi koja je otvorila Zvezdara teatar, reditelj Egon Savin da je reč o prvom slobodnom srpskom pozorištu i da su policajci bili sastavni deo pozorišta, reditelj Video Gnjenović o prvom sastanku u Zvezdara teatru, autor interaktivne publikacije Kuća među zvezdama, Vladimir Đurđević, da su publikaciju radili sa puno entuzijazma, autor Marko Misirača o stvaranju publikacije i scenarista i reditelj filma Slobodan Ivetić o Zvezdara teatru. Ovi 40 godina ja sam odredio 40 minuta da vam o tome govorim. Skratim. Znate, to su takva sećanja kako teško mogu da vam prenesem te utiske koje sada imam, a pogotovo što iz te predstave koje je otvorila ovo pozorište Mrešnjanje Šarana Aleksandra Popovića, nema ni Aleksandra Popovića, nema Dejana Mijača, nema Bore Todorovića, nema Izeta Hajdarkovića, nema Rade Đuričin, nema Branka Cvejića, ali... Tu smo ostali Mira Karanović, Gordana Pavlov, Lazar Istovski i ja. To je bilo jako uzbudljivo zato što je ta predstava bila zabranjivana, odnosno zabranjivana da se izvede taj komad u 2 navrata, u Pirotu prvo, pa onda u Beogradskom dramskom gde Ceca Aleksić treba da to režira, onda je uzeo to Dejan Mijač, da radi u jednom budućem novom prostoru. Više je to bio izazov da se taj komad igra, a naravno, moram da vam kažem da je to bio izazov stvaranja jednog novog pozorišta, jednog pozorišta koje je i dan danas specifično po tome kako ono funkcioniše za tako malo zaposlenih ljudi, bilo je tada još manje, mislim da je Pera Đurđević bio prvi direktor i da je to jako značajna stvar koja se desila uopšte u našem pozorištu, našoj kulturi uopšte. To samo održanje, taj način kako da funkcioniše pozorište maltene bez dotacija, samo sebe održava, taj takozvani održivi razvoj. Ali ono što je zanimljivo je pre svega da je ta predstava toliko dugo živela. Jako je bila uzbudljiva, sa velikim, naravno, i piscem i rediteljem se očekivao jedan takav uspeh, ali ne toliko da smo, recimo, čak u
u Zagrebu igrali 49 puta. Dakle, ne 50, nego 49 puta. Imali smo tamo već i dekor, kostime, tako da samo dolazili da igramo, a igralo se u jednom istom zanimljivom prostoru. Dakle, scena je bila u sredini, publika je bila sve okolo. I naravno nije bilo ni ovog prostora, samo je bio tamo ni prostor za igru. Ono što bih ja u manje od 40 minuta koje moram da govorim, rekao to, kako je disala, kako se stvorila podela. Prvo, Der Mijač je imao u vidu prvo Slobodana Aligrudića, pa onda Pepija Lakovića, pa su oni nešto bili sprečeni, posle su obojica otišli za kratko vreme iz života. Onda je slučajno našao Izeta Hajdarhurića, koji je svoga sina na muzičkoj akademiji u Beogradu nekako pokušao da iškoluje i pitao ga da li je slobodan. On je rekao da i onda je krenuo da se radi tako bez, moram da vam kaže, to je da razumete kako funkcioniše Zvezdara teatar. Dakle, tu nema nikakvog honorara, nego ima koliko si uspeo, koliko zaradiš, toliko ćeš i dobiti. Lepo smo zarađivali, moram da vam kažem. Hvala za ovu priliku da govorimo o Zvezdara teatru, kojeg slobodno možemo zvati kao što je moj kolega i nekadašnji student Egon Savin rekao. Ovo jeste slobodno pozorište bilo i ostalo. Pa neka mi je dozvoljeno da kažem nekoliko reći o tom našem prvom sastanku u kojem je prisustvovao Egon. To nas je pozvao Pera Đurđević, Žiža Žugić i Nenad Brkić, Nada Denda, oni su prisustvovali tom sastanku, odnosno ova dvojica prvih. A Dejana Mijača, Egona Savina i mene, mi nismo znali zašto nas zovu, ali nam je bilo zanimljivo da dođemo i saopštili su nam da imaju nameru da osnuju pri Domu kulture Vukarađić pozorište. I govorili su o ovoj zgradi koja je tada zaista bila neki magacin i ovde su igrali amateri pozorišta Susret, povremeno neke predstave za svoje drage posetioce. I taj sastanak je, ja sam ga zvala pozorišno zasedanje Avnoja, bio vrlo čudan, nekako tajanstven, imali smo utisak da radimo nešto veoma važno, ali da ipak ne možemo o tome pričati mnogo glasno. Oni su do duše nas uveravali da imaju odobrenje od komiteta koji su i Saveta za kulturu koji su nadležni za tako nešto, ali da moramo biti ipak oprezni u svemu tome i da moramo paziti šta radimo do izvesne mere. I Dejan je kao mudar čovjek govorio, pa mi nećemo moći baš da radimo onako kao što vi kažete, ali je vredno pažnje i to što ćemo moći, što nam obećavate. Ja sam rekla, ko sumnja ne stiže na vreme. Evo, on je rekao da je to sve jako zanimljivo i da on jedva čeka. I tako je počelo. Tako je počelo posle tog sastanka. Uskoro je Dejan počeo da radim Rešćenje Šarana. Ovo je bilo naravno daleko sve skromnije, manje auditorijum i oprema sasvim skromna. Jedino što se oprema pravila bez nekih većih problema, jer je Nenad Brkić za sve što mu tražimo rekao može. I sam je to pravio. E, to nas je hrabrilo na izvestan način. Ništa nije bilo, izgledalo nam je da ništa nije nemoguće. Ja sam izabrala Iva Brešana kao svoga omiljenog pisca, i to ne poznatu i čuvenu Hamletu, Mdušidonjo i komediju, nego sam izabrala Častivi na Filozofskom fakultetu, koji je skinut sa repertoara u Zagrebu posle druge ili treće izvedbe, uz veliku buku i pisanje štampe i odricanje od toga teksta uveliko.
Rekla sam Peri Đurđeviću i Žugiću da ako bude galame, mi ćemo to skinuti, ali ajde da ne pričamo ništa glasno, nego da radimo, pa ćemo videti kako će to izgledati. Imao sam tu sreću da me iz Zvezdara teatra pozovu za jedan ovakav posao. Ja, Marko i ja nikada ranije nismo radili, možda Marko jeste, radio neke monografije, ali ovakav format, prvi put se srećemo sa ovim formatom, sa ovakvom jednom publikacijom. Ni nama u samom startu nije bilo baš najjasnije kako će to da izgleda, ali smo onako radili sa puno entuzijazma i moram da kažem da je ovo za mene bilo jedno potpuno novo iskustvo, jedan uzbudljiv proces, gde sam imao fantastične sagovornike od kojih sam naučio pre svega mnogo o ovom pozorištu, o Zvezdara teatru, i koji su svedoci nekog vremena kome ja nisam bio svedok, bio sam tada još uvek klinac. Tako sam imao prilike i dosta da naučim kroz cijel ovaj proces izrade ove publikacije. Naravno, bili su mi sagovornici i Egon, i Vida, i Voja, ovde prisutni. Naročito mi je bilo interesantno to što sam razgovarao sa ljudima koji su od početka, od već 40 godina u Zvezdara teatru, a koje ne možete da vidite na sceni, koji su ono neki dobri duhovi ovog pozorišta, pre svega i Dragiša i Brka, koji su svedoci svake predstave. Kada ste reditelj ili kada ste pisac, vi ste svedok procesa u kome vi učestvujete. Ovi ljudi su učestvovali u bezmalo svakom procesu u ovom pozorištu. I bilo je jako zapravo izazovno izabrati, to je bilo jako puno materijala, izabrati zapravo te, ajde da kažemo, koje priče će da uđu u ovu publikaciju. Naravno, nismo mogli sve da, sve što smo čuli, naravno, čuli smo i neke stvari koje baš i nisu za publikaciju, što je bilo posebno uzbudljivo. Ali, bilo je zaista interesantno, jedan od prvih razgovora sam obavio sa Vojom Brajovićem i on mi kaže, pa bit će nam dovoljno jedno 3-4 sata, jel? Sa Anicom dobro mi je bio isto izuzetan razgovor, sa Vidom, nalazili smo se na fakultetima, u pozorišnim salonima, bifejima, garderobama, čak sa Anicom sam obavio razgovor u jednom kafiću gde smo se jedva čuli i tako dalje. Kao što smo i prethodnici rekli da je to čitala jedna istorija 40 godina Zvezdara teatra, i ono što je važno da je Zvezdara teatar opstalo kao pozorište. To baš nije uvek bio slučaj sa pozorištima koja se rađala i u pozorištu u Beogradu i u Srbiji. I ono što je važno za Zvezdara je opstala zahvaljujući upornošću i talentovih ljudi ovde za sve te godine. I postalo je ono što jeste danas, to je jedna kultna institucija u srpskoj kulturi. Kad sam počeo kad smo izvali za film, da počeo sam da razmišljam problem bi izazov kako, odakle krenuti, jer tu je 40 godina na desetine sati video arhive raznih predstava, fotografija i kako to sve smestiti u 50-ak minuta. Ono što mi je bilo jasno u početku je da ti ljudi koji su bili svedoci, da oni moraju ispričati tu priču. Znači, svi ljudi koji su bili tu od prve cigle ugrađene, od prvih predstava, od svega, da oni moraju da pričaju, znači, direktno kao svedoci sa svojim emocijama, i to daje tu posebnu draž ovom filmu. Naravno, nema naratora, ne postoji narator. Ono što isto sam bio siguran, to je da film ne sme biti u službi pozorišta. U kom smislu? Da se ne pretvori, da snima, da se napravi reportaža u pozorištu, nego te dve umetnosti, filmska i pozorišta, moraju se da se dopunjuju i nadgrađuju, tako da s jedne strane imamo pozorište koje ima svoj ograničeni prostor, s druge strane film ima taj prostor koji, zahvaljujući kamerom, mogu da ide, da preskače sve te rampe, da ulazi iza, da se poseti sva ta mesta što nikad gledaoci nisu mogli da priđu. Tako da su to neke stvari
i ovaj, i to je trajalo, pogledam, celo leto je ta bila montaža, u montaži što je čovjek, je, kažem, uvek sam sa sobom i sa filmom, i ono, ja kažem, sastavlja se film kadar po kadar, kao da sastavljate avion, znači, u kom smislu, da svaki deo mora biti na svom mestu, da bi onog dana kad se nađe na pisti, taj film kao avion uzleti i da poleti, i to je taj cilj takvog filma. Tako da, eto, pogledat ćete taj film, kažem, 50-ak minuta traje, ovaj, malo je, kažem, eto, taj jedan film, mislim da ima tih dosta emocija ličnih tih ljudi koji su deo istorije ovog pozorišta. Pratili ste vesti. Hvala vam na pažnji.